Tamam tamam. Tamam tamam. Tamam tamam. Tamam tamam. Servus. Ja bio sam u prodavnicu, kupio sam i kobas, ali jako je mnogo mokarija, treba da nađem nešto da osušim taj kobas. Hello! Servus! Ej, trebao bi mi mali pomoć, možeš da dođeš? Može. Ej, hvala ti. Kako mogu ti pomoći? Kupio sam ovaj kobas, nešto ne valja. Jako je muka. I treba da posušim. Hoćeš da ti dignem kobas? Možeš da mi digneš kobas gore? Pa ću ja doći za 2-3 dana. Može, ajde probam da ti dignemo kobas, ali nije ti veliko. Nije, mali je. Mali. Ako ti je mali kobas, onda može. Mekan ko duša je. Onda može. Hvala ti. Probamo. Ti kuka ti zakači. Važi, nije problem. Stano, ovaj kuku ode. Može na 2 kuke, pošto vidim da je malo veći kobas, na 2 kuke zakači. Važi, nije problem. Ajde, čekam. Još malo! Dobar! Ja zakačit ću ovaj kobas da bude lepi tu. Ovi što prodali su mi kobas, rekli su da je dobar, a nije dobar. Pa kako može da bude dobar kad mi nisi osušio kobasa? Ha? Mićo. Nije to. Diži! Hello! Ja došao sam po kobas, osušio je! Ajde, baci ga dole! Pa baci ga dole! Dobar? Ovo je fino osušio je. Ej, dobro si osušio, hvala ti! Da vidimo. Dobar! Ja kad budem imao tako opet nešto, ja doći ću. Jeste. Uzet ću šanje ovaj vjetnamski molovac, isaći ćemo šunku i napravit ćemo nešto ovdje. Može. Hvala ti. Budi mi servus. Servus.